Devojku koju ćete sada videti upoznali ste u prvom serijalu emisije Prvi glas Srbije na jednoj drugoj televiziji. Tamo je osvojila treće mesto, posle toga nastavila je da se bavi muzikom i umeđu vremenu dobila stipendiju za studiranje na muzičkom koleđu Berkeley u Bostonu. Ona je Nevena Đorđević. Došla je ovde kod nas u emisiju sa svojim prijateljem Nikolom Stajićem, koji već studira na tom koleđu, tako da ćemo podeliti iskustva. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Mladi, talentovani ljudi. Mnogo je lepo biti u društvu talentovanih. I verovatno je to negde i ta energija koju ti osjećaš studirajući na Berkeleyu. Čekaj, nisam navikao na... Na mikrofon, da. Lakše mi je da držim gitaru. Pa definitivno što se energije tiče i Berkeleya, to je pravo mesto biti okružen talentovanim ljudima i biti inspirisan. Pre koliko si otišao? Pre 2 godine. I ove godine završavam. Uspešno. Ali šta znači uspešno? Dakle, šta ti nudi taj koleđ u ovoj profesiji? Pa, mislim da je najveća stvar taj krug ljudi i ta koncentracija najbolje muzičke scene koja cirkuliše kroz koleđ. To je meni najneverovatnije nešto vezano za Berkeley. I Nevena i ljudi koji znaju šta radim tamo, upoznati su sa time kako se to dešava. Šta radiš tamo? Ajde, moraš sve da nam ispričaš. Dakle, kako to izgleda? Zato što mi iz ove perspektive smatramo da onaj ko ode na Berkeley, taj je završio 80% posla u tom svetu. Pa ne bih tako rekao, zato što tek kad odete na Berkeley shvatite da je to tek početak, jel? Jer koleđ ima 5000 studenta. Na kom si odseku ti? Na odseku za jazz gitaru kao performer, jazz performer. I sad, obično Amerikanci i studiraju i rade istovremeno. Da, i ja radim na fakultetu kao u kancelariji za stipendije. Trenutno. I nastupam kao za koleđ, što je isto plaćeno. To je način isto kako zarađujemo. Što je super. Što je fantastično, da, ali kada se pojaviš u jednom velikom show programu, onda te ljudi upoznaju i to kažu samo je početak, tamo samo ti se otvore neka vrata, pa pitanje je koliko ćeš imati sreće da ta otškrinuta vrata, da kroz njih prođeš i uđeš u stvari na veliku scenu koja nije ni malo tako svetla, lepa i jednostavna kao što deluje kada na njoj nisi. Prošlo je nekoliko godina od Prvog glasa Srbije, od tvog učešća. Kakav je osjećaj? Da možeš da vratiš vreme unazad, da li bi se tamo pojavila, pod broj 1, i pod broj 2, koliko je dobra to tebi donalo? Da, bilo je to davno i znamo svi koliko sam ja bila i tada, i sada sam mlada naravno, ali tada sam baš bila mlada. Još sam bila u srednjoj školi. Ne bih promenila u smislu da se ne bih pojavila u tom istom šovu. To je zaista jedno predivno iskustvo i donilo mi je isto mnogo poznanstava i mnogo otvorenih vrata. Tako da to ne bih promenila, ali naravno promenila bih neke svoje postupke koje naravno nisam mogla u tom trenutku da iskoristim i da se... Posle šova. Ili za vreme šou? Posle šou, za vreme šou, bila sam preosetljiva, bila sam premlada. Pa mlada si bila i to je normalno, da. Ali u svakom slučaju, bez obzira na sve to, mislim da je to ispalo zaista onako sa ukusom i bilo je lepo i gledati i slušati i naravno... I šta posle toga? Snimila si koliko pesama? Snimila sam 2 pesme, jedan duet i jednu svoju sa spotom. To je više neki pop stil u kome sam se tada pronašla, ali naravno sada razvijam ipak malo svoja muzička iskustva, znanje, tako da razvijam naravno i žanr, malo otkrivam neke nove stvari. S obzirom da studiraš jazz pevanje na muzičkoj akademiji, gde vidiš sebe? Pa eto, za početak idem na Berkeley College, zato što trenutno tamo vidim sebe, želim da upoznam tako neke bitne ljude u svetu muzike, da steknem nova poznanstva i da upoznam talentovane ljude. To je zaista tamo, mislim, za muziku je to prava institucija. Dobro, i tamo želiš da odeš zato što ćeš posle toga tamo da ostaneš, ako budeš dobila neku dobru priliku, ili ćeš da se vratiš u Srbiju kao neko ko je studirao tamo gde su samo najbolji?
Šta je ideja? Evo ovako, pa ideja je da, naravno, to je... Ovo je sada tek početak, ne razmišljam toliko o tome. Naravno, vidjet ćemo kakva će mi se prilika ukazati. Možda se vratim, možda ostanem tamo, možda odem negde drugde. Dobro, da, ali sigurno da, sigurno imaš neke želje. Jel imaš? Iskreno, ako bi se promenilo stanje ovde, možda bih se i vratila. Trenutno ne vidim sebe ovde u smislu ako gledamo kakva je trenutna situacija umetnosti i kulture u ovoj državi, ovako realno. Kako realno? Kakva je to situacija? Pa mislim, ja sam u tome, naravno, pevam, sviram svuda. I zaista, i sada mi ljudi otvaraju vrata, pevam recimo u Diva Lounge baru, u sklopu Grand Casina, što je jako divno, imam klavir, pevam šta ja želim i šta ja volim zapravo. Ali to nije na duge staze i ne bih mogla da nađem nešto pristojno, ali da bude sigurno ovde. Mogla bih možda s nekom pop muzikom, ali čak i to, recimo kolege se žale da je čak i to vrlo teško prihvaćeno ovde u smislu svirki. Naravno, ljudi vole tu muziku, ali nikog te neće zvati na svirku. Sviraš, mislim to. A što? Pa zato što, ne znam, verovatno si upućena da i nema toliko mnogo koncerata, tipa ovih nekih većih umetnika u našoj zemlji. Prosto nema para, verovatno. Ne znam. Recimo, ja iskupljam sada novac za koleđ koji mi je potreban, pošto sam dobila tih 70%, ali i 30%. Ti si dobila stipendiju 70%, ja? Jeste, da, da, da. Znači, ostaje mi 30%, ali naravno i to je previše. Pa gde ćeš da nađeš to? Pa, eto, malo... Ako ne nađeš pare, nema Berklija, jel? Pa, u suštini može biti, da. Da, tako funkcioniše. Mislim, Nikola zna, imao je tu situaciju. Pa ili imaš neki rok? Imam rok u suštini, 2 meseca zapravo. Ali, opet, iako skupim za... Prvi semestar treba će mi za drugi, za 5 meseci, 6, tako da je to... A šta je ti savjetuš? Podsećam se, da, dok Nevena razgovara o tome i taj čitav put, znate, od procesa dobijanja stipendija za tako prestižan koleđ i biti toliko srećan, jer to je zaista uspeh na svetskom nivou. Kako ne? I mnogi studenti zavide i Neveni i meni na tim nekim ostvarenjima. A onda se vratimo u našu državu i niko ne prepozna to. U mom slučaju, ja sam kontaktirao oko 1000 ljudi, privatnih kompanija i institucija državnih i niko nije shvatao moj uspeh kao validni. I kako si našao novac? I samim tim se ni ja nisam osjećao kako treba i u nekom trenutku počeo da sumnjam u sebe, što je najveća greška na svetu koju sam mogu učiniti, da sumnjam u sebe. I onda sam svirao u klubu, kao što je Nevena sada svira, i naišao je Tom Emanuel, čiju prvu gitaru sada ja sviram. I on je shvatio da je to što sam ja ostvario zaista retkost i odlučio da podrži moj odlazak na najveći koleđ na svetu. I kasnije sam onda dobio još stipendije i podrške Delta fondacije i tako dalje. Koliko je to, koliko košta jedna godina na Berkli? Trenutna cena je 66.000 dolara, tako nešto. To je sve ukupno, znači tuition, školarina plus hrana, stanovanje, godinu dana, da. E, ali zamislite... I tako svake godine. I tako svake godine. A onda zamislite da neko vama da 80.000 dolara, oni, znači Amerikanci, vama daju taj novac. I vi se onda vratite u vašu državu i oni kažu, pa dobro, šta to nije ništa šta. I onda kažete, ok, pa dobro, ajde ti izađi u susret, samo ovaj mali delić što je ostao. I oni kažu, pa, kako to sad, kako sad to? Pa dobro, ali znaš, razmišljam, niste sigurni da li ćete se vratiti. Možda kad biste rekli, vraćam se sigurno u Srbiju kad završim Berkli, možda bi vas neko... Znate šta je problem? Evo, ja ću se vratiti, vratit ću se, ali neću imati od čega da živim. Zato što mene ljudi u državi ne znaju toliko. Oni nisu upoznati sa tim šta ja to doprinosim u umetnosti, šta ja to radim. I shvatio sam da u našoj državi oni čekaju da mi dođemo na taj neki svetski nivo da bismo dobili poštovanje od naše države. A sve do tog trenutka vlada taj
čujete od nekog da priču da li je neko okej ili nije i vi se onda slažete sa tim ili ne. Tako da onda ja sam odlučio da idem na taj nivo, pa tako ćemo raditi na kulturu. U politiku da se vratiš ti, sa Berklija. Kakva politika. E, ajde da čujemo mi kako vi pevate. Naći ćeš pare, Nevena. Razmišljaj pozitivno. Veruj mi, znači sigurno to, ako mnogo veruješ u to. Izvini, pošto si pomenula kulturu... Ti si pomenuo kulturu, sve vreme pričaš o kulturu. Nisam ja. Šta, 20? 28. u Parobrodu od 3 do 5 ja držim master klas na temu career development i music business, pošto sam nešto povredio ruke, pa nisam bio u situaciji da napravim koncert, onda rekao, ajde samo da razgovaram o tome. Eto, svi su pozvani. Bravo, i mnogo vam hvala što ste došli i divno je imati vas u studiju. Nemojte tako sad, nije sve tako crno. Ne, nije crno, evo, pravimo da bude belo. I bit će najbelje. Da, sigurno, pa sigurno da hoće. Čućemo, šta svirate? Pevate? Jedan miks, djelem, malo tradicionalne muzike i džinđi, to je bosanova. Mi kad odemo u Ameriku ne sviramo samo te engleske. Znači sam na prijemnom svirala između ostalog i djelem. I dopalo im se. Verujem da im se dopalo čim si dobila toliku stipendiju. Dok se oni ne spremi, idem